se ove godine odlučili da se obratimo i osnovnim školama grada Pirota i specijalnoj školi Mladost. Ja im se ovim putem zahvaljujem na učešću u ovoj organizaciji. Obratili smo se njima i oni su dobili neka početna uputstva šta je to energetska efikasnost, kako se odražava na naše živote. Oni su kroz svoje likovne radove na časovima likovnog uradili ove divne crteže koje vidite tu iza mene. Danas će oni biti naši gosti, mi ćemo im objasniti nešto vezano za energetsku efikasnost, obići će naša postrojenja i vidit će odakle se greju njihove škole i njihovi domovi. Kao što znate, gradska toplana Pirot puno polaže na energetsku efikasnost. Mi smo još 2013. i 2014. godine prešli na tarifni način obračuna toplotne energije, tako da sada većina naših građana mogu da kontrolišu svoje troškove i potrošnju na kraju krajeva toplotne energije. Što se tiče gradske uprave, zadnjih par godina vidimo značajno odvajanje u budžetu za energetsku efikasnost, kroz razne programe vidimo da se u gradu rade već nekoliko fasada uz subvenciju grada Pirota, učestvuju u programu u gradnju individualnih delitelja toplote, individualnih kalorimetra, sve to utiče na energetsku efikasnost i da ovaj grad i gradska toplana daje pun doprinos energetskoj efikasnosti. Da smo zaboravili jedno jako važno pitanje, a to je da ste vi primjer energetske efikasnosti prelaskom na plin. Tako je, što se tiče prelaska na gas, ja mogu da kažem da već nekih mjeseci i po dana gradska toplana radi na komprimovani prirodni gas, nemamo nikakvih problema, grejna sezona protiče onako kako treba i kako svi mi u gradskoj toplani želimo. To je veliki doprinos i energetskoj efikasnosti, a i očuvanju životne sredine. Imali smo kontrolno meranje, svi parametri su znatno ispod onih dozvoljenih, a daleko ispod onih koji smo imali korišćenje mazuta. Naravno, mazut ostaje kao alternativa, ali svi mi i u interesu svih građana trudit ćemo se da ga više ne koristimo.